mi ćemo sada pozdraviti nacionalni mešoviti inkluzivni hor Ison i kvartet Ison, ali pre toga dajem reč mom imenjaku, maestru Miši, da vas on pozdravi. Izvolite. Pomaže Bog i sretan praznik, Mišo. Velika nam je čast što smo ponovno na Vitez Festu. Hvala vam puno na pozivu i na ljubavi što nas i volite i trpite i praštate nam ovu našu muku. I mi smo došli sa jednom velikom željom i čašću da vam čestitamo ovaj praznik, da proslavimo i Lazarevu subotu i sutrašnji cveti i vaskršnju nedelju, jer ćemo mi sledeće nedelje biti već u Moskvi. I želimo evo da povežemo, da se najavimo i da se zahvalimo ovim svim vama, pogotovo Zorenu i svim vitezovima i svima vama koji učestvujete u ovom festivalu, što nas uvek sretate. Molimo tebe, Mišo, da nam malo predstaviš Ison, udruženje Ison Hor, viziju, misiju i ciljeve rada. Udruženje građana Vera, Ljubav i Nada je udruženje iz Novog Sada. Koje Vera, se... Ljubav i Nada i majka Sofija i udruženje, i to je naša slava. Postojimo već nekih 20 godina kao drama, 15 godina kao hor i udruženje već 10 godina. Sada smo napravili još jednu lepu priču, a to je konjički klub, imamo svoj već 8 godina. Sada imamo i socijalno preduzeće, fabriku vode u kome su zaposleni mladi sa invaliditetom i pokušavamo da osluškujemo stalno decu, nešto da napravimo. Imamo dosta toga lepo koje smo radili. Pozivamo i vas da budete deo naših priča i nekih dešavanja koje se dešavaju sa nama. Pošto nas sada gledaju uživo gledalci u Srbiji i širom sveta, na koji način da se uključe i podrže rad udruženja Ison i šta je cilj udruženja? Cilj udruženja Vera, Ljubav, Nada, Hor, Ison, Drama, Konjički klub jeste osluškivanje dece mladih sa invaliditetom, svih ljudi koji žele da pomogu mladima sa invaliditetom, pa zbog toga mi nemamo samo jednu sekciju nego nekoliko, jer deca se na različite načine izražavaju. A kako mogu da nam pomognu? Vrlo jednostavno, naša stranica je website sa ili Facebook stranica ili Instagram sa Hor Ison. Hor Ison, udruženje građana Vera, Ljubav, Nada. Mi pozivamo sada sve na humanitarno viteštvo. Tako je, upravo je, najhumanije, najtoplije. U stvari, Ison znači osnovni ton više pevača, a Ison, ja sam zamislio da su to upravo temelj, deca i mladi sa invaliditetom, njihovi roditelji, svi ljudi koji žele i podržavaju ovu priču. I ja generalno mislim da je vođica našeg srpskog društva u horskoj muzici, to jest u mladima sa invaliditetom koji stvaraju taj siguran ton na kome svi mi treba da gradimo kuću koja se zove Srbija. Hvala Mišo, hvala Isonu, dragi prijatelji, prisustvujete prvom danu Vitez Festa 2019. Ovde smo do 19.30 na Bini, sve vreme na našem Vitez sajmu možete posetiti štandove, videti Vitezove uživo, šta oni sve to rade, a do tada uživamo u programu. Naše sada mesto prepuštamo Ison udruženju i Ison horu. Hvala lepo. Prvo ćemo se predstaviti s jednom pesmom koja se zove Molitva. Ovo je naša lična karta. Polovina ili više od polovine moje dece nemaju roditelje, tatu i mamu. Danas na simboličan dan i Lazareve subote, svi ste vi neka naša porodica. Prema tome, ja bih vas molio, ja pozivam Zorana, profesora Zorana Stojanovića, koja će ovu pesmu i gestovno, pa vas molim da pokušate sa nama da pevate rukama. Prvi pozdrav je upravo ovo što je Zoran uradio, ovo znači ja želim da vam budem prijatelj. I kad prekrstite ovako ruke, to znači da ste prijatelji naši. Pokušajte da sve ovo što Zoran bude i Hor Ison radio, otpratite sa nama i da pevate. Zato isto samo u tišinom. Molitva, ovo je molitva. Molitva, ova je za sve. Molitva, ovo je molitva za sve dobre ljude. Bravo, svi ste primljeni u hore.
svako dite koje se voli za svaku majku, koja se voli za svaku tatu, kojim dije za molitvu u srcu, što iz grudi. Ajde i to da probamo rukama, ajde učestvujte. Za svako dete koje se voli, za svaku majku, ona koja šapuće, koja se moli, za svakog tatu koji bdije za molitvu u srcu, što iz grudi bije. Teško? Ajmo drugu strofu. Molimo vas za slobodu, molimo vas za mir, molimo za mir, molimo vas za jedinstvo, za svači život svoji. Ajmo opet rukama. Molimo vas za svo... Kidemo lance sa ruku i neznanja. Molimo vas za mir, palac niz tela oba. Molimo vas za jedinstvo, lajkujemo. Za svačiji od gole. Život smo mi. Bravo! Za svako dete koje se moli za se moli za svako tatu, koji bdije za molitvu u srcu, što iz grudi bije. Ako žena potrefe, samo tekst, tišina peva. Za svako dete koje se voli, za svaku majku koja se moli, za svako tatu koji bdije za molitvu u srcu, što iz grudi bije. Ajmo na prvom rješavu. Za svako dete koji se voli, za se moli za svakog tatu, koji bdije za molitvu u srcu, što iz grudi bije. Za molitvu u srcu, što iz grudi bije. Hvala vam puno. Aplauz kod gluvih ide ovako. Evo vidite, ja mogu da pričam, vi možete da aplaudirate. Ako je ovo korisna stvar. Prošle godine bila 100 godina velikog rata. Pratili smo jednu lepu priču. Sad smo na Vitez festivalu i hteli smo da se uklopimo sa programom. Pa ćemo ovako da krenemo. Mladi kapitan. Znate ovu pesmu? Mladi thank you.
Aplauz, šta vam je? Ajmo. Molim Marka i Saleta da izađu na ovaj mikrofon ovde. Gde je ta zastava? E, jedna pesma sa efektom. Može? Pašica i Aleksandar Bogdanović, solisti. Mirno! Pela, oj, stroj, moje osje.
Ajmo ruke! Igrale se delije, na srce mje Srbije. Igrale se delije, na srce mje Srbije. Da sitno kolo do kola, bilo se do Stambola. Sitno kolo do kola, bilo se do Stambola. Čulo se do Stambola. Morate da znate da je ovo nacionalni hor dece sa invaliditetom bez sluha i da je ovo deca koje nisu nikada pevala ni u kakvim horima, nemaju muzičko obrazovanje, imaju želje da peva i da budu samo aplauzom ili stiskom ruke podržani od svih vas. Prema tome, umetno se nalazi u duši, ja nadam se da ovo vaša oduševljenost ide isključivo iz duše, hvala vam na tome. Ja bih molio pre nego što hodemo da otpevamo još jednu pesmu. Dragi vojniče, si spreman? Izvolite, postupite po naređenju. Sad izajdi, yeah.
crno. Posebnim potrebama i sa posebnim blagoslovom. Predstavljao je Srbiju, nije ih pobedio, razvalio ih. Veliki aplauz za moj predivni Isan, veliki aplauz za vas, sreće vam prazdi. Praštajte, umetnost je u karmu i u duši. Ljubimo vas sve, hvala vam puno na ljubavi. Dragi prijatelji Vitez Festa, a sada je posebna čast za jednog viteza u ime svojih kolega da uradi naklon ovim divnim ljudima. Za Ison, naklon viteza. Ovo je aplauz i hvala, a ovaj klek viteza je samo čast ljudima iza mene. Živjeli i neka trajete. Hvala vam puno.